Dragi gledalci, ovo nije običan test koji ćete gledati danas i u naredne 2 godine, već početak jednog dugog i zanimljivog putovanja. Lidija, imaš li šta da izjaviš po tom pitanju? Neka ovo putovanje bude kroz vreme, prostor, energiju i neka počne s jednim malim električnim automobilom. Automobili se menjaju, energija se menja, a sa njima i naša percepcija mobilnosti. Svega toga se ponavlja jedno, mogu da kažem, decenijsko, ako ne i vekovno pitanje, kako čovjek da ostane slobodan, a posebno da ostane slobodan na točkovima. Zato smo odlučili da napravimo ne klasičan tekst, nego eksperiment na točkovima. Mi ćemo da živimo električnu mobilnost narednih 15 meseci. A kad je sloboda u pitanju, nismo slučajno izabrali ovu destinaciju pored spomenika slobode, odmah da kažem, smrt fašizmu, sloboda narodu, je li tako? 1951. godine podignut je ovaj spomenik slobode iza mene. Samo 4 godine kasnije, 1955. godine, u Kragujevcu je napravljen čuveni nacionalni Fića. Naš Fića je bio pokretni spomenik slobode za jednog običnog malog čoveka. Danas, 7 decenija kasnije, pitamo se da li nova sloboda dolazi iz utičnice. Fiat Grande Panda, za nas od sada nacionale. Narednih meseci ćemo je voziti zimi, leti, na autoputu, po gradskim uslovima, ali sa jednom velikom razlikom u odnosu na uobičajene testove. Da li je moguće i koliko da se na sopstvenu proizvedenu energiju kreće jedan automobil i da imamo zapravo našu posebnu energetsku nezavisnost? Tiša je ovo. Utišaj, pa da, to. Večna tema. Misliš da troši struju? Nego šta muzika zvuči. Ne slušajte radio u električnom autu jer troši struju. Jer ti shvataš da svaki zvučnik ima elektromagnet. Ne, shvatam, objasni mi. Svaki put kad ovaj tvoj, kako se zove onaj Pedro, nešto peva, Bad Bunny. Bad Bunny kad peva, meni par kilometara manje. Čekaj da ugasim onda grejanje, viš da sam u kaputu. Pa grejanje sam ti ja već ugasio. Dobro, mi smo se danas u stvari okupili i narednih meseci ćemo se okupljati oko zanimljivih ključnih pitanja koje ovaj projekat otvara. Jedno smo već nekako spomenuli, da li može pojedinac, dakle običan građanin, da se kreće na sopstvenu energiju. I koliko mobilnost budućnosti, a evo malo i sadašnjosti, može da bude decentralizovana i da li je uopšte energetska nezavisnost realna? A otvorimo još jedno važno pitanje, dometa, uopšte upotrebljivosti električnih automobila u realnom životu. Dugo smo čekali da se ovo meče Panda rodi i da konačno dođe u naše ruke. Nećete mi zameriti, mi ćemo na ovom testu koristiti 2 sveske. Jedna je sveska, onaj podsjednik koji vi nikad ne vidite, to je ova crvena. A druga je sveska plava u kojoj će biti zapisani ono što bi rekli ni po babu, ni po stričevima, svi elementi testa u narednih 15.000 km. To će nam biti prva faza testa. Čekaj, a ti sad pišeš tradicionalno u svesku, a ne u Excel tabelu, a voziš auto budućnosti. Šta je sad ovo? Iskren da budem, teško se snalazi u Excel tabelama, sveska je još uvijek ono što bi rekli zakon. Ti si analogni tip. Tako se može nazvati. A i sve brže trošim sveske jer su sve krupnije slova u njima. A iskoristili smo priliku naših uspešnih društvenih mreža da preko Instagrama, Facebooka i YouTubea uključimo u ceo ovaj test i vas. Dakle, ne radimo ga samo mi, već ga radimo zajedno. Stigla su već mnoga pitanja, pozivamo vas i dalje da nastavite. Između ostalog, recimo, jedno pitanje je da li je grejanje pristojno na spoljnoj temperaturi od recimo -5? To može odmah Lidija da mu odgovori, Lidija. Pa sve zavisi čiji je prstić na prekidaču. Ako joj uključim grejanje, onda je u redu. Šalu na stranu, grejanje je izvanredno. Koliko utiče na potrošnju, to ćemo ispitati u narednim testovima. A sada, samo u najkraćim crtama da se upoznamo sa osnovnim karakteristikama Fiata Grande Pande.
dugačka je bez 1 santimetra 4 metra, sa 2,54 metra međuosojinskog rastojanja. Jedan klasičan pripadnik B segmenta. Ono što je u tehničkom smislu bitno reći za Grande Pandu je da posjeduje litijum-ionsku bateriju od, kažem, svega 44 kWh. Za pogon koji se prenosi na prednje točkove brine samo jedan električni motor od 113 konjskih snaga, koji razvija 120 Nm obratnog momenta, a to znamo dobro kod električnih automobila, to je već solidna cifra, zato što se on razvija odmah i ono što bi rekli, bez pardona. Ceo električni sklop je razvijen na 400-voltnom sistemu, za koji ne možemo reći da je poslednja reč tehnologije, jer već uveliko se radi na 800 volti. Međutim, ono što je za ovaj sistem jako bitno, to je da je pouzdan, dugotrajan i bar kako sada stvari stoje, manje degradira bateriju. Ne previše snage, što je mudro, zato što previše snage u malom automobilu troši puno električne energije, tako da do stotke stižemo za solidnih 11 sekundi, maksimalna brzina je 130 km/h, dakle, možemo da kažemo da je sve to nekako u granicama normale i u zakonskim okvirima na neki način. Ukupna težina automobila je ne malo, 1511 kg, dakle, ova baterija je dodala nekih 400 kg na neku osnovnu težinu automobila i imamo jedan klasičan četvorosed sa 361 litrom zapremine prtljašnika. Da li ti znaš šta jede panda? Panda jede bambus. Tako je, nemojte pojedeš ovaj tepacirom, molim te. Kad je interijer u pitanju, zanimljivo je zaista da su delovi presučeni bambusom. Prirodnim drvetom, dakle bambusom. Nije bambus drvo, da, bambus je trava. Bambus je trava, dobro. Interijer, po meni, jednostavan. Pa takav i treba da bude. U stvari je to doktrina malog električnog gradskog automobila. Jednostavan, sveden i jednostavan lak za upotrebu. Kvalitet materijala je prilično grub. Kako grub? Ova plastika nekako je gruba, međutim, istovremeno je jednostavna za održavanje i upravo se uklapa u ovu priču malo čas rečeno da je automobil iznutra potpuno jednostavno koncipiran, u smislu sedi i vozi. Ja moram da kažem nešto. Kad sam prvi put sela sa 5 km u ovaj auto, sve komande, apsolutno, i uparivanje telefona sa njim su mi bile intuitivne i lake. Ja sam se snašla za 2 minuta. To je velika, velika prednost. Kod Fiata Grande Pande mogu samo da pohvalim, a to su sedišta velika, su udobna i ceo interijer, odnosno automobil, je fantastično komforan. Dakle, lepo sedim kao u velikom automobilu, a ipak se nalazim u automobilu koji je u B segmentu. Tu je Fiat odigrao odličnu, da kažem, ulogu. Nije previše digitalizovao Grande Pandu, čak mogu i da zamerim na nekim stvarima. Mogu je možda biti veći centralni monitor, ali i onako na njemu nema bog zna šta da se vidi, dakle, osim navigacije i odabira radio stanice, a najveća zamerka, sve mislim da ne znam ja to sad da nađem ili auto nov, je što nema monitoring trenutne ni prosečne potrošnje električne energije. Dakle, imamo monitoring trenutne potrošnje kroz dijagram, da li trošimo ili rekuperiramo električnu energiju i koliko još imamo u bateriji električne energije za koliko kilometara, i to je sve od informacija koje dobijamo od njegovog infotainmenta, što je pomalo i neprimereno i to bi Fiat trebalo što pre da ispravi. Ali šta će ti više? Dakle, imaš osnovne informacije, voziš, puniš i šta sad ti hoćeš? Praktično Fiat Grande Panda je u osnovi gradski automobil koji može se koristi i za duže destinacije, a to ćemo proveriti u jednom od narednih naših testova. Ono što se za sad pokazalo zaista efikasnim, to je danas i sutra je vozi, preko sutra je na solarnu energiju, kada sine sunce napuni i opet vozimo 2-3 dana. Ali nema uvek sunca, nekad bude i mrak. I zato je suština ovog testa da vidimo da li možemo i koliko možemo da pređemo na sopstvenu električnu energiju i u saradnji sa partnerima koji prave zelenu energiju, koliko daleko možemo da dobacimo Fiatom Grande Pandom samo na solarnu energiju i putem javnih punjača. I naš cilj je da uprkos početnoj skepsi i našoj, ali i javnosti, ipak pokažemo da elektrifikacija dolazi i da mi moramo da se pripremimo za to.
A kad smo već kod toga, sad idemo na plavu svesku. Šta će tebi OMV sveska u električnom autu? Pa, vidjet ćemo još. Do sada smo u ovoj prvoj fazi prešli 826 km. Prvo punjenje električnom energijom je bilo na 480 km. Nismo hteli odmah da sve to merimo, nek se malo automobil, što bi rekli, razradi baterijama. Šta radim? Ja sam takav. Ti razrađuješ. Nijedan uređaj ne sme se napadne odmah punom snagom linije. Šta pričaš ti? Ja kad vidim da neko uzme i nov automobil ili recimo motor na čamcu i odmah da pun gas, ja bi ga zadavio odmah tamo. Šta pričaš ispod kobilice. To isto važi i za novi električni automobil. Mora malo ta baterija se formatira. Svi će reći, ovo je glupost, ali evo, ja to tako i poslušajte me. Jel to ima duh neki u Da. bateriji? Pa... Svaki automobil i uređaj ima svoju dušu, samo je treba osetiti, naći i ispoštovati. Naročito brod. Na brodu, ako ne prepoznate njegovu dušu, gotovi ste, odmah da vam kažem. Pustili gdje malo se bavim plavom sveskom. Evo ovako, dakle, prvo punjenje električnom energijom bilo na 480 km, drugo na 697, dakle 217 km. Tu smo se trudili da provezemo 80 km autoput, 80 km lokalni put i nekih 50-60 km po gradu. Za tih 217 km potrošio je 39,7 kWh električne energije, odnosno nešto preko 18 kWh električne energije na 100 pređenih kilometara. Koliko je to para? Pa to je sve zavisi ko meri i kako meriš. Ako ideš sa utičnice, onda je u plavoj tarifi, onda je to 1 euro. Ako ideš sa utičnice u crvenoj tarifi, to je onda tu negde oko 2 eura za 100 pređenih kilometara. To je nešto preko 1 litre dizela. Ono što sam primetio na prvom punjenju, to je da je na zidnom AC punjaču mogućnost snabdevanja električnom naizmeničnom energijom Grande Pande svega 3,5 kW, zato što je punjenje na monofaznom sistemu. U tom slučaju nama treba 12 do 14 sati da se napuni. Da, što je vrlo malo za dnevne neke intervencije ako ostanemo bez električne energije u bateriji. Jednostavno za sat vremena možemo dobiti nekih 15-20 km autonomije. Na DC punjaču je stvar značajno bolja. Ono što smo izmerili na punjačima od 50 kW, Grande Panda prima negde oko 40-42 kW električne energije. Na punjačima od 100 kW primamo negde oko 65 do 70 kW električne energije, što znači da nam je za 30 minuta punjenja na 100 kW punjaču dovoljno za narednih, pa sad kroz ove naše potrošnje, oko 230 do 250 km. Test je tek pred nama. Kad ga razradimo, možda to bude i manje. Kako ćeš, objasni nam kako ćeš da razradiš taj auto. Evo, ajde sad, ajde, daj plastičan primjer. Oprezno. Kako se razrađuje? Ne možeš to objasniti, to može tako, to znaš, ali to te onda ćaća nauči kako razrađuješ auto. Mislim, dobro, objasni kako razrađuješ auto. Pa šalim se, mislim. Sad vidjet ćemo u narednom periodu eksploatacije, bilo je dosta hladnog vremena, ispod nule, vidjet ćemo. Zato smo sad u ovom automobilu u prvoj fazi 15.000 km da ispitamo sve što se da ispitati na njemu, onako ni po babu, ni po stričajima. Evo, to je bilo neki način sve u ovom prvom našem upoznavanju, ili da kažemo prvoj fazi uvodnog testa Fiata Grande Panda Electric. Vidimo se vrlo uskoro sa zanimljivim pričama. A vi šaljite vaša pitanja na naše društvene mreže, Instagram, Facebook i X. Odgovaramo preko plave sveske.